na sirupica, ne dajem dinara. Posle stoliko godina smo uhali Apollo na promociji Bata Parketovog albuma Lokalni mozak. I eto tako, za 100 kinti dobijate i kurtoaziju, dobijate i lidera, i krvavo oko, i krvave oči možda to ne odjeti. I triumf, i brate, i Tommy Gang, brate. I Tommy Gang. I tako. I posle samog nastupa muziku će vrtati DJ. Bučko, znači DJ Bučko, a od 10 sati kreće da se zagreva to da pravim na podrezanju. Kada sad? Pa da, neću sad, vrate. Ono, isto sam, vrate, nisam ovako sam sine sa žuljke došao, vrate, ali 100 dinara uporno, vrate. 100 dinara. Mislim da je jeftinije, vrate, ne možete kupiti ni burek i jogurt, vrate. Čak i ova Toblerona je skuplja od 100 dinara. Mogu sam Jordanke da obučem, vrate. Ne, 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 100 dinara. Vrate, da vide da si ovoj. Kako hrčim i imam mali kurac. Ja ne znam šta ti zamišljaš jer nisam porno glumac. Nadam se da lik ima kurčinu kod crnac.